Gospodin Cvetković, današnjom utakmicom i pobedom završili ste ovo prvenstvo u kojem ste imali lično vi dosta problema s obzirom da deca idu u prvu smenu, drugu smenu, potom mali maturanti i tako dalje. Međutim, ovom pobedom od 6-2 kada ste igrali kompletni pokazali ste da među ovom decom ima kvaliteta i da će nastaviti da se razvijaju. Pa da, to je generacija pionira 2002-2003. Godište. Igrali smo u, mogu da kažem, stvarno jednoj veoma jakoj ligi. Prva liga regiona Istočne Srbije. I mnogo prva ekipa. Liga Risa, mnogo ekipa, 18 ekipa. Pobednik ide na završno takmičenje za prvaka države. Tu su superligaške ekipe, kao što su Napredak Kruševac, Radnički Niš, jake privatne škole, Real, Niš, Red Star, Jagodina. To je maltene pola Srbije, od Vranja preko, šta znam, Jagodine, Trstenika, Kruševca, pa sve do tamo do Bora, do Negotina. I stvarno mnogo ekipa, mnogo utakmica. Imali smo mi tu neke probleme i sa povredama. Maturanti, škola, ipak ja im pričam, škola je na prvom mestu, ali sve u svemu nama treba da na tabeli da upišu još 6 bodova, tako da smo mi završili na sredini tabele. Mislim da smo 8-9 mesto od 18 ekipa, što mogli smo i bolje. Nismo bili dosta utakmice kompletni. Mnoge utakmice su se igrale i preko radne nedelje, znači sreda. Što nije smelo za đake. Tako je. Zna se, znači, fudbal se igra vikendom, deca su jednostavno dosta su bili odsutni iz škole, tako da nekoliko zadnjih utakmica nismo bili kompletni, izgubili smo, tako da, međutim, sve u svemu moram da budem zadovoljan. Ipak su to i dobri dečaci, ima tu talentovane deca i iz 2002. i 2003. godište, tako da treba da se radi s njima ozbiljnije, znači na svim nivoma u klubu, tako da nadam se da će da bude tu materijala za prvi tim. Upravo tako, treba da se stvaraju uslovi ovde i za vas trenere i za tu decu, da imaju kompletno sve ono što je potrebno. Evo ja gledam, neka se ne naljute, folklorci Doma kulture su danas u Vršecu, u Bugarskoj. Vaša deca nisu otišla na turnir ni do Dragomana. Tako je, znači, pogotovo u tim mlađim kategorijama. To je za njih veoma značajno. Vrlo su bitni, razmenjuju iskustva i treneri i sami igrači i mora pored ovog prvenstva da, pogotovo kad je ta pauza zimska, letnja, da se ode isto na neki turnir, mnogo znači njima. Na kampove, takođe. Dobro, ja vam čestitam, s obzirom da ste imali mnogo muka i vi, a i deca, ipak je na kraju ovom pobedom se pokazalo koliko vredite kad ste kompletni. Hvala na čestitkama. Samo napred. Hvala.